U zabačenom selu, na samom kraju blatnjavog puta, stajala je trošna koliba, bez prozora, bez grejanja i bez nade. U njoj živeo mali Nikola. Imao je samo 6 godina kada ga je majka ostavila da bi potražila bolji život. Nikada se nije vratila. Spavao je pod starim ćebetom, slušao vetar kroz rupe na krovu i sanjao. Ne igračke, ne slatkiše, već samo topli obrok i neko da mu kaže nisi sam. Svako jutro išao je po vodu iz obližnjeg potoka, a kad bi pao snijeg, umotavao je noge u krpe jer nije imao čizme. Deca iz sela su ga zadirkivala. Zvali su ga divlji dečko iz kolibe. A onda, jednog dana, kada je imao 11 godina, u selo je došao starac koji je obilazio siromašne. Video je Nikolu, seo kraj njega i samo mu rekao: ti nisi ono što imaš, ti si ono što odlučiš da budeš. Dao mu je jednu knjigu, stari rečnik sa kratkim pričama i mudrostima. Nikola ju je čitao svakoga dana, upijao reči, sanjao drugačiji život. Kad je napunio 18 godina, sišao je u grad. Radio je sve. Čistio podove, delio flajere, ali uvek učio. Noću dok drugi spavaju, on je čitao knjige koje je nalazio po kontejnerima. I tako, godinama, sve dok nije završio školu. Prvi iz svog sela. Danas Nikola vodi organizaciju koja pomaže siromašnoj deci iz ruralnih krajeva. Kupuje im knjige, obuću, računare, a ponekad samo razgovara sa njima. Jer zna koliko jedno nisi sam može da promeni život. A starac nikada ga više nije video. Niti je znao njegovo ime, ali ga pamti. I svaki put kada vidi dečaka u blatnjavim krpama, zna gde treba da bude. Ako vas je ova priča dotakla, pretplatite se. Ima ih još mnogo ispod površine. Sutra u 19 časova nova priča.